brate, nas ponovno Serbian Games TV. Danas ćemo igrati jednu novu mini igru koja je slična Hunger Gamesu, ali samo što su nas oni podijelili u timove. Mi imamo crveni, plavi i zeleni tim. Ja sam u crvenom timu. Ja sam u crvenom timu. Evo, bilo je prikazano tamo. Ovo je moj skin, nećemo to da gledam. Znači, ja sam u crvenom timu. Igra kreće za 30 sekunda. Znači, kupimo neke stvari samo što nas podijelili u timove. Crveni, plavi i zeleni tim. Znači, ja samo trebam da ubijam plavi i zeleni. Oh my god. Bye bye, fuck you man. Dobro, našli smo jako svom delu. Ja ću to zeleni suprotni timovi smo. Znači, oni mene crveni ne mogu da ubiju. Ni ja njih ne mogu da ubijem jer smo mi zajednici. Samo me mogu ubiti zeleni i plavi tim. Jeste. Na čistaću ovu kapu. Znači za početak smo se malo obukli. Nismo se baš što obukli, ali dobro, evo vidite, naš već tim ima 4 člana, a najveći je tim plavi je tim, najveći, si najviše ih ima, naš 4 ima u crvenom i plavom timu. Tako dok fuck you man, ovo video odelo, brate. Odelo, vrhunsko, brate. Što ćemo da obučemo? I lepo, da imamo to. Moći će da posluži nam ovojno. Ovaj mač će da nam posluži. Dobili smo neke cool stvari. Nisu loše stvari. Ovo, brate, ja sam na početku odmah našla, bio bi komplet obučen. Za početak nije loše. Imamo jednu tortu koju će moći da se jede. Ali bi ja nešto ovako nešto malo bolje za jelo. Uz kao neki kaktus i šta znam. Tako mi to izgleda. Ovo je kraj mape. Tako, evo vam kao toga. Dobro. To ima piletina. Ajde, uzet ćemo sve, brate. Sve ću ovo da uzmem. Brate, možda neko da dođe pere mene. Dobro je. Našli smo oklop. Smo našli. Čekaj, samo malo. Kako bi mogu da se sredi malo bolje. To je to. Evo vam je neki moj crveni. Ja ću ovu hranu da poredam ovako. Da lakše mogu da jedem. Vidite, ovo je moj tu. Gdje si, brate? Evo ti hrane. Evo te ovdje. Dao sam malo hrane. Tako je bolje. Dobro, brate. Dao sam hrane jer je iz mog tima. Da nije iz mog tima. I on sad je najslabiji zeleni tim. Njih je jedan. Što vam je, brat, prati? Nova. Neka me prati. Možda mi čuva leđa. Ja mislim da je zeleni tim gotov. Valjano. Trebali bi da ne nađemo nekoga plavoga da ih sve potamanimo. A ovako nas ima jednako. Ima go, brate, šta? Ima za mene šta? Brate, ništa. Ne bi mi dao sve, no?
Vamo. Sada smo mi plavi jednaki. Znači nas dvojica imamo iz crvenog tima i dvojica iz zelenog tima. Ne znam, brate, kako se ovako rokaju. Ovo mene, brate, ovo je mene ostavljeno. Hvala ti, rođeva. Sve znam. Zlatni mač. Skidak. Ali ne, zlatni mača puni inventar. Pa da nisam pokudio neke stvari da bacim. Šta piće mi ne trebaju. Čizme mi ne treba. To je dovoljno mi treba. To je ovako previše slabo za mene. Meni treba nešto jače. Brate, dobro. Našli smo dobre pantalone. Našli smo dobre lače. Ovo mjesto mi je toliko potrebno, tako da ćemo tu da ostavimo. Brate, oslabio i plavi time, mi smo na konju. Kako bi naši ljudi stari rekli. Brate, tu ništa zamenim na krompir možda posluži. Eto, krompir možda, dobro krompir. Rodio krompir ove godine je biloš. Šalim se ljudi. Znači, u zelenom timu nemam bukvalno nikog. U plavom timu ima jedan. Tog jednog bi trebalo da nađemo. Ona je jedan. Sada ako njega ubiju, ja sam gotov. To mi trebalo. Evo, fucking. Što bi izbacio? Ču na moj crn. Jednoga dole je zapala. Ja mislim da znam koji je na lik. Ništa ne može da mi posluži. Oho! A to je može. Ovdje može. Neće. Moram neke da stvari da ostavim čestom. To. Ništa. Ne treba. To mi ništa. Ova mrka mi treba. Brate, ja sam. Ostavili smo ja i plavi. Što ono? Posluži. Ostali smo ja i plavi. Makar. Čega ja imam prosluče? Zlato, brate, sve isto. Isto mi se vata, što bi rekao Žika. Žika iz Žikine nas kaže, isto mi se vata. Ovo mi hrana najpotrebnija. Daj, brate, našao sam tu, hvala ti. Odlično. Još malo ljudi, pa moram da osvetlam svoj tim. Idemo u brzo. Ljudi, samo mi još prosluče fali pa full metal. Bacam. Mislim mi ti što mjesto torci. Stavim tu. Idemo da meč. Idemo. Brate, ovaj full metal. Ovaj full metal. Gotov sam. Gotov sam, brate, upao sam u lavu. Brate, da. Mislim, drugi smo na tabeli. Ljudi, šta da se radi? Stigli smo do ter meča, ali nam nije uspjelo. Čemu sam sam da nekad? Što možeš da biraš koji tim hoćeš, pa ideš vamo mapu. Ali to, mislim da ne može da se to bira. Nije to još uvedeno u ovaj Minecraft. Znači, ljudi, što mogu sam uraditi dobar parkour, ali, znači ljudi, to je bilo to što se tiče ovog tutoriala. Vidimo se u sljedećem i čao!